Vožnja novim autobusom gradskog prevoza je sada udobnija, ali i korisnija s obzirom da je uvedena nova, odnosno produžena stara linija od krila Lačarka koja sada saobraća sve do industrijske zone Jezero. Putnici i radnici pozdravili su novinu. Jeftinije je, bolje je. Jedino što treba krene možda 15-20 minuta ranije nego taksijem, ali nije mi problem. Ono su bili oslonjeni na taksi službu ili na neki privatan prevoz. Mislim da je dobro za one koji nemaju obezbeđen prevoz. Nadležni kažu da je bitno što su sada i kontrole mnogo češće i to ne samo kada su u pitanju prodaja karata, već i sami uslovi u autobusima i bezbednost. Kontrolu vrše saobraćajni inženjeri i komunalni policajci. Pa građani pozitivno reaguju. Postoje neke loše navike koje treba iskoreniti, a u svakom slučaju nema nikakvih problema ni sa građanima, ni sa kondukterima, odnosno vozačima. Nadležni su izvršili 47 kontrola prošlog mjeseca, reagovano je u 3 situacije kada su se građani požalili na čistoću, što je odmah bilo i sanirano. Nama je najvažnije da on bude siguran, pouzdan za putnike, za druge učesnike u saobraćaju, a tek onda na druge parametre koje naravno pratimo i nisu zanemarljivi, a kontrola nam je na kraju veoma važna zbog tog finansijskog efekta. Mogu vam reći da je ovo sada jedan probni period. Još uvek se sve firme nisu kupile pretplatne karte za svoje radnike, međutim očekujemo veću kupovinu kada dođe lošije vreme. Ovo je samo jedan segment realizacije ugovora između grada Sremska Mitrovica sa privatnim partnerom, a sada saobraća ukupno 9 prigradskih i 3 gradske linije.